Zahvaljujem. Imam svega nekoliko minuta, ali ću biti inspirisan onim čime je završio ministar Ružić, pa ću se ipak osvrnuti malo i na ovaj zakon njegov, odnosno o elektronskoj upravi. To je zakon koji nam je potreban i mislim da je smešno da sad bilo ko kome spočitava kako hoće da, ne znam, vrati ili se pravi kao da je kameno doba ili, ne znam, neku preistoriju. Naravno da je digitalizacija na neki način sudbina i neminovnost, ali to ne znači da treba ići haotično i stihijsko u to, kao što se, nažalost, kod nas godinama čini kad god je nešto u modi. Sada je u modi digitalizacija, pa sad onda sve što ima tu reč u sebi, onda se svi srećni. Kao što je reč o reformama, kao što je reč o pojmu Evropa ili nije bitno šta, patriotizam, razne druge stvari, svaka, tako reći, može da bude, kad se pretvori, svaka dobra ideja kad se pretvori u ideologiju, a onda u sredstvo manipulacije može da prosto izazove kontraefekat. Ja bih samo skrenuo pažnju ministru, on je o tome nešto govorio, ali ne verujem da ćemo stići kada dođe do amandmana, kada je reč o bezbednosti, zaštiti podataka i bezbednosti, to jeste problem i tu ima problema i biće, svuda ima. Ja samo skrećem pažnju da se malo na to obrati pažnja. Skrenuo bih pažnju na član 13, 12, 13, gde se govori o zaštiti podataka i tako dalje, pa se pominje neki metaregistar. Metaregistar, to zvuči, to je samo u jednom članu se pominje taj metaregistar sa krajnje neodređenim nadležnostima ili bar nejasno i neprecizno formulisanim, to pomalo podseća nekog velikog brata, odnosno na neki matriks otprilike gde se svi podaci svih građana skupljaju i onda koji ostavlja mogućnost i prostor za manipulaciju. To možda neće biti, ali ovako kako stoji u tom članu 13, evo pročitajte svi kolege, nije ništa tu bitno, ni strašno, niti bolno, tu prosto je potrebno, najblaže rečeno, ozbiljna razrada. Znači, najblaže rečeno ozbiljna razrada kada je reč i o zaštiti podataka, a naročito tom čuvenom metaregistru, znači gde se svi ovi registri sabiraju negde i skupljaju, a imamo jedan kratak mali člančić, odnosno član gde se o tome govori. Prosto nije bitno da će se to kasnije urediti nekom dopunom ili nekim podzakonskim aktom, samo skrećem pažnju da je to potrebno i su građani naravno s razlogom, i ne samo u Srbiji, ne govorim ja sada samo o Srbiji, svuda u svetu postoji ta povećana osetljivost kada je reč o tajnosti podataka, podacima koji cure. Evo, videli smo i pre neki dan skandal sa Fejsbukom i tako dalje, znači nije to nikakva naša specifičnost, ali naravno da smo mi dodatno osetljivi zbog prošlosti i zbog ovog totalitarnog iskustva, sistema u kojem smo živeli, u kojem je dobar deo nas živeo. Što se tiče drugog zakona, dakle, pre svega bih govorio o Zakonu o udžbenicima i uopšte kada je reč o tim zakonima, nismo slučajno mi sve stavili kao da nismo zauzeli jasan stav prema tim zakonima, ne zato što nismo opozicija, naravno smo čvrsta i oštra opozicija, ali kada zakoni izađu iz ove Skupštine, iz ovog doma, to postanu zakoni države Srbije. Dakle, onda više nije to da li je to naš, vaš zakon, ko je predložio, ni koje ministarstvo, ni koja vlast, niti opozicija. Pa ja sam sam nailazio često na slučajeve kada mi priđu građani i kažu, evo za ovo malo svog parlamentarnog iskustva, kaže, evo vi ste sad usvojili ovaj zakon i tako dalje. Možda objašnjavaš, pa nisam ja usvojio, ja sam bio protiv, uzdržano. Građani to manje više nas doživljavaju, šta god mi o tome mislili, zapravo kao neko telo koje jeste i tu su građani u pravu, koje bi trebalo da bude jedinstveno ili barem oko nekih stvari jedinstveno. Tako da kažem, treba da vam bude zajednički interes da ti zakoni budu bolji. I niko nema tapiju nepogrešivost, niti ministar, ministarstvo, niti pozicija, niti opozicija. I zato bi trebalo, ja bih pozdravio inicijativu kolege Stojmirovića od pre podne, kada je pominjao to kako bi tu trebali jedni i drugi popuste i da nam ti amandmani ne služe samo kao neko nadgornjavanje ko će kome uzeti ili potrošiti više vremena, nego se tu traži zaista elementi konsenzusa i kompromisa, na kraju krajeva u cilju zajedničkog rešenja, u smislu da taj zakon bude bolji nego što jeste ili da makar se spreče neke mogućnosti zloupotrebe. Kako god, par konkretnih pitanja u vezi sa zakonom o udžbenicima za gospodina Šarčevića. Moja intencija i moja dilema tu se pre svega tiče položaja javnog izdavača. Nećete se iznenaditi, to je Zavod za udžbenike, ali nije bitno kako se zove. Ovde se on zove javni izdavač, čija je sudbina i čiji je položaj veoma težak. To ljudi iz struke znaju, to građana na prvi pogled ne zanima.
Ali vraga, kao što mnogo toga o čemu se ovde radi i čemu mi raspravljamo, deluje kao nešto apstraktno i jeste i komplikovano, često ni poslanici ne znaju ili nije im baš jasno o čemu je reč, ali Boga mi ima vrlo konkretne i vrlo opipljive posledice kada ode u život. Dakle, građani ne znaju sad šta piše u Zakonu o udžbenicima, ali kako znaju da li plaćaju skuplje ili jeftinije udžbenike. Dakle, ova konkurencija, ovo je vrlo konkretan, ova otvorenost za to da svako može da izdaje udžbenike, to je delo dobro, delo je liberalno, delo je podstiče konkurenciju, ali nije rezultiralo, nije dalo efekat u smislu smanjivanja cene udžbenika, jer zapravo paket udžbenički iz godine u godinu raste. Javni izdavač, Zavod za udžbenike je u teškom položaju. Jednim delom su oni sami za to krivi, jer broj zaposlenih kod tog izdavača raste iz godine u godinu, a njihov udeo na tržištu je sve manji i manji. Od nekadašnjeg monopoliste koji štampao sve udžbenike, sada vi me ispravite ili dopunite ako nije potpuno precizan podatak, plašim se da je sada udeo Zavoda za udžbenike u ukupnom tržištu udžbenika negde oko 3%. U svakom slučaju jednocifren, znači nekoliko procenata. A imaju, po mojoj evidenciji, a vi me opet ispravite ako grešim ili dopunite, imaju oko 300 zaposlenih. Još bolje, odlično. Dakle, i više od toga, preko 300 zaposlenih. Istovremeno, nemački, ili nije bitno, međunarodni izdavač, koji pokriva sada svakim danom sve veći deo tržišta, znači ima preko 2/3 tržišta, a ima nekoliko desetina zaposlenih. Zahvaljujem, kolega Vukadinović.